Maćko, Mica i Andreja. I oni, znaš, jer znam, znaš, po Darki Ćiriš, ko žao, ma ne sekiraj se ništa. Hvala više šta je dobro po ljubu, po realiti, po ovo, po ono, ne interesuje. Rodnje, šta si ti u horoskopu? Ovan. Ovan, a ti? Škorpija. Škorpija, da rekao. Ne interesuje me to, ne. Ja sam takav, re, družim se s ljudima, jebe mi se. Jebe mi se. To je, sad, ja sam dobar s nekim, ti loša, pa ne, ja ne brenim s tom da pričam o loše o nekom, bole me kurac. Uvijek kažem šta želim sebi, želim i drugima. Ja joj kažem, brate, ja njoj pričam. Samo mogu da uđem u problem, tako, ali gledam da izbegam takve stvari. Jedan po, dva put mi se to desi i onda se opet. Ja joj kažem, brate, ti gledao pre nekad reality? Ja nisam. Nikad u životu, nisam za nju. Ma zna, kako nisam. Brate, nisam gledao aktivno. Jel veća kad igra, kad se smeje. Sprdo, pa ja joj 200 puta od kad je došla to. Ma brate, kaže mi, batali, brate, batali. Ma i ona to zna, ne može, brate. Batali, budi za sebe, narod voli tebe, brate, ono što si ti, ne, brate, te gleda da plačeš, da ti se ovaj nekači na rame, brate, ovaj te, da li te hoće, ali neće, da si ti, razumeš? Htio se da kaže da li te voli ili ne voli. Pa da te voli, voli te. A voli te, brate, samo što i njega, voliš, znaš šta i njega si povredila, brate, realno. I on mene koliko puta, nalazim opravdanje, ali kažem. Jes. Imali seks u izolaciji, na početku, no. Ušli on i ja. I on mi kaže, mene nijedna devojka više ne interesuje, ženski rod, ali ne mogu da uđem u vezu sa tobom. Ja računala da smo u vezi posle toga, razumeš? I posle toga kaže, ja kažem Anita, on kaže, ma uopšte me ne zanima devojka, nego malo da je vrtim, kao da si igra malo samo zato što se kunu deti laža, to je bilo kad mu se gledala za Marka Markovića, znaš. I drugi dan posle toga... Čekaj, je li bio Zola s njom? Da. I drugi... Jesi imali seks, jesi? Da. I drugi dan posle toga on završi, momačko i devojačko večer, on završi u izolaciju preda mnom sa njom. Ljube se, spavaju. Dobro, jesti on je tebe, brate, i ti njemu posle ponda, brate. Tako putiš se, tako vraćaš jednom drugom ovo. Pa ono, ne vodi nigde. Pa nigde. Vodi tebi u problem, što psihički izraz. Evo, sve ćete dođe ovde. Ma nisam se tako mičila ja daleko bilo od toga, ne, nego problem u tome što je, su meni punili glavu danima. I kap koja je prelila čašu je ta kad sam ja otišla i videla to. Pre toga 10 ljudi dolaze, svi me gledaju ovako, jao, jel si na žurci? I ja sam predvidela, razumeš, i pogrešila. Evo ja bi ti isto tad rekao, tad sam mi govorio, ništa, nema na mapi, ja pričao si 200 puta, 300 puta, ja nitam prvo ne zainteresovan isto, ajde kaj prvo donju Jurić ima, ne, nikad u životu, znači od onda, od svega onoga što je bilo, ja prvi ne bih mogao da pređem preko takvih stvari, ako nekog ne voli, ne znam koliko. Da. Tebi može da pređe i prelazio preko svega, i ne možeš da se porediš sa tim. To je dva filma različita. Devojka je priznala da je igrala igru s njim i da ga ne zanima, da je ne zanima. To je bilo kraj priče. Pa da. Pa da bi tu reality ostalo. I tu je bio kraj priče. Sve ona je sad smatra. Ona... Mora da napravi priču. Ona bi sad sa mnom bila. Ko? Ona, da ja hoću. Ali ja ti kažem... S tobom, s pilokim. Ali ja ti kažem, Milo... Neću da mi izlaze klipovi, molim vas, ljudi, da. Kao Boga. Izletelo mi je, ne mislim tako, šalim se, ne na tu Anitu, nego... Anitu ovo iz grada, ono? Da. Rodnja, ti si okej okay, lik, ja to tek sad posle 5 mjeseci vidim. Koliko smo ovde, ne znam. Ja, okej, okay, Rodnja. Početka, kako nije bilo. Ja sam od početka ovde i vergali što sam se svađao s nekim to ono, jebi ga. Nisam se svađao, nisam. Jedino peci i neca mi nerviraju, ali to je već. Ko ti se čini Bora dobar čovek ovde za ovih koliko si tu? Dve nedelje, nedelje, ne znam ja. Ovi se čini dobar čovek? Da. Pa, brate. Što imam dobar odnos, brate, sa ovim Mićom, brate, mogu da kažem za njega, brate, sad ne znam nikog sad dobro, brate, dobar čovjek, znaš šta je dobar čovjek, mora prođe. Teška reč, da. A ko ti onako okej da? A imaš svašta, imaš gotivo, svako na svoju stranu, za ovo, za ovo. Ova ekipa dole mi je okej, sasvim, brate, skroz od rodnog vama ovih, taj deo. Šta znam, brate, meni su okej, dosta, nisam pričao se, na primjer, MMA, ne znam da sam jednom pregovorio s njim, malo smo nešto dobro pričali. S MMA ja ceo reality nisam progovorila. Nijedna nije progovorila. Dobar dan i toliko. Nisam ni jednu reč, Anđela ni jednu, Aleksandra ni jednu reč.
Imam možda 15 ljudi s kojim nisam progovorio, bre. I tako je u početku isto bilo, da prođe 3 mjeseca pa ne progovoriš. Ja, Mićo. Da te ljubim sada. Pa ja sećam, Miro, ti kad si došla ono, s prdnju na pola sata sada, sećaš ono kad si došla, kad si tek izašla iz bolnice, ili? Da, kad sam u studiju bila, da. Kad si došli, kad smo neku tortu jeli, ja došao i dao joj tortu, i ona tu gramala da se sprda. I kad je ušla odmah je došla i rekla, a ti si gotovo dobar, ono, ti si mi prošli put ponudio tortu. Ovdje ono za stolom. Si zubi radila? Samo ove. Ovo su sve moji ostali. I to je to. A ti isto možeš prvo, kao jasno, znaš za sebe da si... Ma ona, vrati, samo da si sprda. Znaš ti moja kjeva i tetka to kad gledaju, oni znači plaču od smijehanja. Ali kad se sprda, bre. Sve smešne klipovi ste Miljana. Šprda, da. Sve smešne klipovi su ti, brate. Kompilacija od Miljana. Tako treba budeš, brate. Ne, da se zarobiš, brate. Šta ti treba da se ti psihički padaš, da ideš, da bežeš, da probleme sebi stvaraš? Da, bre, zovemo trebaš pozitivno, majstore, pozitivno. Teško. Došlo si jebati zbog sebe. Kažeš, u ovom trenutku me sad ne zanima niko. Hoću budem sam, hoću sebi da se posvetim. I polako, posle 5-6 dana, 10 vidiš polako, malo tamo. Jel' tako? Pa, beležiš ljudima sa drugima. Beležiš ljudima sa drugima, evo, rodni, ja, ovaj, onaj, brate, svi su... A ima ljudi ko cijel dan blejaju. Šta, ja blejim, meni je reality prošao u blejanju. Da. U blejanju. Pa, veruj mi, 6 mjeseci prošao. Mjeseca mi smo, da, slažem. Moji kući ni ne znaju da sam u reality. Mislim, koliko sam aktivan ovako, neaktivan ovako, razumiješ? Da. Ti šta god da uradiš, ti si aktivna, pa si aktivna. Ti možeš da spavaš sad ovdje do kraja reality. U super finalu ćeš biti. Da. Šta te boli? Idem da vidim šta je s mamom, ide da potrkao apartman. Idem da potrčam da vidim šta je s mamom, čuvim ga, ljubim. Ja te legenda. Pa da, bre, samo što je, brat, ovaj nas... A ubija je to i levo i desno i... Znaš, ubija, brat, ovaj se naklatio, druže, pusti nek diše jebot. Brate, ako vidiš, brate, da čovječe ne ide, brate, šta on je? A, da bukvalno. Evo, brate, malo... Važi. Jel ti isti broj, Mića? Važi, važi, Mića. 928, dobro. Ima se, mora malo, brate, da... Ovo ti je čkalja. Prva pratilja. Da si šta je napad, radim, cirkus teram. Gledaj, njega. A znam sve, re, evo te, 5 mjeseci. Ali on crče za njom, bro. Jeste lud, bro. On crče za njom, bro. To crče, bro. Ali, brate, znaš da ti devojke, to, brate, guši. Zamisli ti sad, brate. Zamisli... Zamisli ti sad, brate, za neku, ono, ribu ovde odlepiš, a i tako se ponošaš. To može svako, to je malo, znaš, nije prirodno. Ne znam, brate, majke mi, žao mi je, brate. Ne spominji me, Miljane, čujem te. Žao mi je, brate, njih što... Miljane, čujem te, ne spominji me. Da. Ajde. Dobro se vidi, sve top. Šta radi Miljan, brate? Nema gašenja, već. Šta radi Miljan, brate, ali baca... Šta radi, petarda? A ja, pališ. Gledaj, bit ću. Daaa! Koliko luzera ima ovdje? Je ti porasla noga to, jebote? Mala ti papuče. 42 nosi, ja 43. Ko ona? Čkaljice. Već je nogu u tebe. Da rekla ovo i da se zaljubila u mene. Daj, da. Živala! Živala! Kad god došla, dobro došla mi. Kad god došla, dobro došla mi. Jer jedno za drugo
mi smo stvoreni. Ja odavno, ne, Željko Samardžić je napravio tu neku retrospektivu tih pjesama negdje 2000-te, tako nešto. I toliko je vratio te pjesme. Boki! Bokice! Ana Blev, ljubavi! Ja sam, Boko, ja sam. Kako znam šta? Ko je? Hoćeš igara šta? Evo, zapali. A ja na televiziji, Bore, izgledam kao neka zla. Jel da? Pa nisi zla, brate, nego si tužna. Samo si tužna. Ne znam gde ćeš, ideš. Palo kod njega. Stalno plačeš. Plačeš, brate. Nije to, brate, nisi to ti. Evo ti. Zlužimo se. Idi odmora mozik. Jel bi ušao u sljedeću sezonu? Ko? Ti. Da. Zato što ti je prvi put. Pa da, ja volim, brate, ovo. Ja sam rođen za... Ja volim društvo, volim, brate. Nešto je, sve život... Kao ekskurzija nekada. 30 godina, 30 igrača u svakom klubu. I pripreme, putovanja, karantini. Meni ništa ovo nije... Znači ono, još brate bit ću ja sve bolji, dok se opustiš još malo, brate. Jebi ga, staću ja prvi, brate, 7 dana mi je, razumiješ? Da, nije lako, pa šta kaže car isto, kad je došao prvi put, brate, ne znam, se povežem, brate. Da, ne. Malo sa stolom crvenim se uključi. Pa ne možeš to kad dobijem pitanje, ali dobro. Ne moraš da dobiješ pitanje, možda prokomentarišaš. Da kažeš svoje mišljenje, kako će narod da te upozna, ako ne tako što ćeš reći svoje mišljenje? Pa dobro, da, ali mora mišljenje da prođe koji desetak dana da ja... Stekneš mišljenje, da. Nekom ne mogu. Ali ako si već gledao... Da, brate, nisam pričao, na primjer, dva puta, kako šta ja da pričam? Ne, može imaš mišljenje. Kažem i da je dobro. Ali na osnovu neke teme može imaš mišljenje. Pa dobro, to da, to svako. A i gledao si napolje? Slabo sam bio, za posljednjih dva mjeseca baš bio sam u Bosni, u selu, nisam ni gledao. Djedi, baba. Iz kog si sela? Strmica, pored Šekovića. Gdje je to? Tamo, Zvornik, Vlasenica, Romanija. To ti je sasvim drugi deo od zale. Da, on je deo Venta skoro, da. Čekaj, i ti si Republika Srpska. A Republika Srpska se dela na dva dela. Ne, brate. Oh my god. Na dva dela. Imaš Hercegovinu i Republiku Srpsku? Znam Hercegovinu, da, nego kažem konkretno za Republiku Srpsku. Misliš Republika pa Srpska? Ne. Ubila sam ništa. Znaš koji je glavni grad? Bosna. Sarajevo. Bravo. A Hercegovina? Sarajevo. Bosna i Hercegovina. Republika Srpska? Republika Srpska, sačekaj. Republike Srpske... Nije dobro, čekaj. Banja Luka. Tako. Gde pa znam ikad. Nego tako mi nekad mozak stane i onda napravi retrod od mene. Nije zajebaš se nekad i ti. Da. Koju si sranju završila? Pravnu poslovnu, ogledno odeljenje, smrt službenik osiguranja. Bravo. A posle nisi dalje ništa? Šta? Dalje nisi ništa? Nisam. Upisala sam pravo i ušla u reality. Nisam ušla u reality. Pa dobro. Pa više se radila u reality nego što od posle što bi radila. Ali bar bih imala živce, bar bih bila normalna, imala bih konstantno svoj posao. Ne ide jare i pare sad u ovoj situaciji. A da li kad imaš posao stalan? Da. I šta je bolje da... Šta sam ja kola jednu od reality nisam kupila? Da. Kad pogledaš. To da. To si pravo. Kao ni niko, baš redko. Evo, ni Janjuš, ni Car, ni Zola, ni Maja. Ko se obogatio od realitije? Niko. To je sve prolazno. Znaš kako možeš da se obogatiš? Samo da se razboliš. To ti je bogatstvo. Da li, brate, vidi se. Da potrošiš na leko. Sve samo sebi praviš, na primjer. Realno, je li tako? Sada kada ti se ovo Miku desilo, videla si gde si i šta si. Razumeš što se toga tiče? Samo, brate, pozitivno. Niko me nije pitao da li mi treba 5 evra.
Nije mi trebala. Ne treba, ne pita se zbog toga, pita se zbog obraza, zbog časti, zbog nečeg drugog. Ja isto kad sam bilo zovem u Niko, a kada je sve top, onda si najjači. Da. Kada je vrh, onda su svi oko tebe. Tako. To ti isto kao kad je frka, gde si Đuka? Kad je bete, Đuku ne zovete. To ti je tako. U životu, kamo li ovde, ovde mogu tek da zamislim šta je i kako je. Svi su sad uz tebe, kada si na pozitivi, na dobrom glasu, kad ide negativa, onda svi, ma, Miljana luda, Miljana ovo, Miljana ono. Pa da li, da se vratiš na ono tvoje staro, da budeš, bit ćeš najjačan. Da. A da, ne, da vidiš kako bi se drugačije neko ponašao, kako ne? Da zna ko je kako koteran i to, kada to svi gledaju. A... I to je dobro što je produkcija ukinula procente, znaš, da više nemamo... Naravno. A normalno, nego oni... Sve vode se time, brate. Naravno. Što se ljudi opterećuju, brate, time... Pa to sama vidiš, sediš sad s nekim, dođe glasanje da si ti u tome 98.